završio, evo, večeras prvi put u nacionalnoj klasi. Pa da, spletom nekih okolnosti, ajde da tako kažem, i privatno sam dobar sa ekipom odavde, ali imali smo, dogovaramo ovaj nastup dugo, nego mi uvijek gledamo da ispoštujemo Beograd kao metropolu, da tu ne bude puno nastupa u nekom kratkom vremenskom periodu, jer opet gledam da tu uvijek bude u fulu i da odradimo to profesionalno maksimalno, i eto sad se stvorila prilika u sred leta, nije moglo bolje, tako da mi je zadovoljstvo veliko i jedva čekam. Dobro, ja bih rekao spletom tvog rada, ali nema veze, jel voliš nacionalno, si izlazi ovdje? Kako nije, ja ne znam da li postoji neko, ne samo iz Beograda, nego i šire, ko nije bio u klasi dugi niz godina. Kažem, dolazim ovdje i već smo onako u dobrim prijateljskim, čvrstim prijateljskim odnosima sa svima skoro ovdje, tako da, eto, malo i da spojimo lepo i korisno. Dobro, zagledali ste se, vidjeli smo malo pre kako igraš, sad će da budeš prezdojavanje, da budeš pelo, i onda pravac na kupanje noćno. Jel preferiraš noćno kupanje ovdje? Pa, preferiram baš ne ovdje u Savi, ali možda možda odem poslije u tuš kabinu svoju, da se noćno okupam. Noćno kupanje, jel loviš ove ribe u mutnom ili ove samo ne, na te ja noge? Ja sam našao moj kapitalca. Aaaa, ozbiljio sam to. Pa znači, nema više švrljanja, nema više ono... Ne. Ne kupam se više u reci, ni tu me devojka ne pušta. Samo idem u bazene i ovdje nema ribnjaka. Rekao si da devojke čini se više vole zauzete. To znači da te sad još više muvaju kad znaju se zauzeti. Pa ne znam, sad zavisi kako to gleda, ali sigurno je da žene vole da vide prste na ruci. Ja ga još uvijek nemam, tako... A naravno sad, ako ćemo da krijemo neke javne tajne, onda ajde, da se pravimo svi blesavi, jel što je. Što na um, to na drum, realno je tako. Pa devojke intrigira to ko je ta žena, što je taj momak s njom, koga je on to ženio, zašto ona nije taj. Lupam gluposti malo ja, jel? Dobro, reci mi, generalno, gdje si ti bile pre neko večer kad su ovdje Olimpijci slavili? Ja iskren da budem, ajde, ne volim da se nešto dičim time, ali stvarno sam dobar sa tu dosta sportista i dobio sam onako poziv od srca da dođem, ali već smo bili dogovoreni, radili smo u Crnoj Gori u Budvi i nažalost to nisam mogao nikako da otkažem, a i s druge strane... A s druge strane, prekidam, možda ne bi mi došlo na red da pevaš, pošto smo imali situaciju da Džani nije dohvatio se mikrofona. Dobro, da ne komentarišemo to, ali stvarno gledam da budem profesionalac i da ispoštujem svoj posao i svoju publiku, a svakako im čestitam od srca i velika bi mi čast bila da sam bio tu, ali slavit će oni još mnogo puta, od srca se nadam da ćemo slaviti mnogo medalja, tako da doći ja na red. To te pitam, kako je to kada su neka veća slavlja i kad bude recimo puno pevača, postoji neka organizacija, ko kad peva, kako pa, dobro, kad... ili to otimanje za mikrofon? Znaš kako, kad se radi o slavljima, onda nema problema, znaš, jer mi smo svi tu plaćeni i sad ako neko baš se gura da peva, nek se gura, meni je sasvim okej da sedim ceo dan, da pijem neko dobro vino i da jedem biftek i da Pa čekaj, a bakšiš? Ode drugima onda. Pa znaš kako, to o čemu ti pričaš, to su uglavnom neka veselja po dijaspori i tu gdje ima stvarno po 5, 6, 7 pevača, ali svi tu dođu na red, jer tamo je dobra organizacija, uvek ima, da kažemo, neki domaćin veselja, da ga tako nazovem, koji pravi plan i program, baš iz tog razloga, da bi svi stigli da pevaju. Ajde, pošto si mi već čačno, mislim da, ne bi sad neko komentarisao posebno, nego mislim da, ja sam uvijek imam poštovanja prema starijim kolegama, nebitno da li to sad Džani ili bilo ko, ne znam šta se tu tačno desilo, nešto sam pročitao, ali svakako mislim da on kao stariji kolega treba da se ispoštuje koliko god da tu ima pevača, pritom nešto vidim i da je došao čovjek na vrijeme i ostao skoro do kraja, tako da. Ali dobro. Mislim, i opet, s druge strane, ni ja se ne bi nešto tu puno gurao. On je čovjek došao, pojavio se, ispoštovao i... Boga mi, kad Leuče stalo u njegovu odbranu, vidim, mnogi su ga podržali. Ja samo kažem, ali to je moje lično mišljenje, možda neko nema takav osjećaj. Ja poštujem starije kolege i imao sam priliku da pevam na nekim slavljima i kad su neki drugi povodi u pitanju i da isto tako dolaze ljudi iz poštovanja, ne za honorar, nego da ispoštuju neke bitne i divne ljude u ovoj državi, u ovom gradu i kako god. I
ja dođem pa sačekam da završim svi stariji, pa onda, mislim, dođe mene na red. E sad nije u redu da ja sedim dva sata da dođe neko mojih godina ili neko ko traje isto koliko i ja. Sad nebitna je popularnost, cena i sve, nego jednostavno, ako ja čekam dva sata, šta je problem da ja otpevam 15 minuta, pa ti pevaj, mislim. Jasno, jasno. Uroša, ne može preko reda. Kažem si dobar sa sportistima, sa kim si najbolji? A sve ih poštujem, stvarno, sve su oni divni momci, ali ovaj, moram pozdravim Vasu Micića, on je jedan sjajan momak, divan, i poznajem ga dugi niz godina od kad sam ja počinjao i kad je on počinjao, tako da mi je jako drago zbog njega i cela ta ekipa, cela ta garnitura momaka je sjajna, stvarno. Ma ne, je to bitno, oni su sjajni momci, stvarno, i sportisti. Ne znam, više se ni ne sjećam, nismo se družili dugo. Čekaj, šta ti kažeš za Čolingericu? Zdravko Čolić uzeo flašu, baca vodu po publici, šutno flašu u publiku. Zdravko Čolić? Nisam vidio to. Ma nema proradio, da, i znaju da u nama čuči po, u svakom od nas čuči po nekih desingerica. Nemam desingerica. Ne, znaju da moramo svi da krenemo, da se ponašamo kao... Ej, pa čekaj ove tvoje cipeliške. Pa vidi, ova šimika otvara lobanju odmah. Šalim se, ovo ja nisam... Stade mi mozak, izvini. Nisam ja neko ko to radi. Ne radiš to, znači? Ne. Nisam očekivao Zdravka Čolića da će da ga ponese tako emocija. Nisam video to. Nisam video to. Kako bi ti reagovao, recimo, da te Čola polio vodom? Pa da me slučajno polio, okej, ali sad... A vidi, izgleda ti kada, nikad se ja ne bi našao tako blizu da me Čola polio vodom. Nemo slučajno da se probiješ tamo, jel? Pa nije, nego to su fanovi koji ovaj, onako su baš pristrasni prema Čoli i verovatno vole da budu tu blizu. Ja malo izbjegavam gužvu, iskreno, i volim kad odem nekog da slušam. Čolu sam slušao i respekt za njegove godine i za sve što on radi ceo svoj život, znači, njegov postojanje. A ja moram da se sklonim negdje, da sednem, jer ne volim da stojim puno, ovaj, volim da sednem, da uzem čašu i da uživam. Ono, maksimum. Sada ti još ovo, jel vam desingerica preoteo sve ribe? Sve te žene fanove? Ne znam koje ribe, brate, ne, malo je, što se mene tiče za kasnije, on dok je počeo da radi, ja sam već našao devojku, tako da. Pa ne mislim ove... Neka mu slobodno, ja, što se mene tiče, sve su njegove. Hoće neko da mu poslije neko... Uroše, reci mi... On je oženjen, pa nemojte tako. Uroše, Aleksandra Mladenović je izjavila da je trpela nasilje od strane Isaka Šabanovića. Je li ti ona pričala neko o tome, ili imaš neki komentar na to? Pa šta sam ja, policajac? Pa ne, ali bio si s njom, znaš. A ne, ja sam to pročitao, ali nismo pričali o tome. Aleksandra je odrasla devojka, ovaj, svako ima svoje izbore i opet ne mora i da se pogreši, nismo se svi rodili naučeni, tako da. Svako ima nekad nekog partnera, ovaj, sa kim je, da kažemo, pogrešio. Jesi li ti imao neku toksičnu vezu zbog koje se kažeš? Ne. Pa ja nisam neko ko je, ovaj, neka svađalica, evo, ja sam strelac, flegmica. Sa mnom može sve, samo ako je u nekim granicama normale i ako se nađe neki dobar način za komunikaciju. A to svađe i te neke stvari koje vuku tu neku toksičnu vezu, to kod mene ne prolazi, ja se samo okrenem i... A jesi li zadovoljan kako je prošao album? Ti si jedan od retkih pevača koji izdao album, ovo su koleginice to radile ovog leta. Dobre, ja rekao stvarno će da kaže da sam jedan od retkih izdali svi albumi. Ne, jedan od retkih pevača. Sloba je izdao, da, Aco Pević je izdao, ja sam izdao. Ima, dobro, izdali su ovi mladi reperi, da kažemo, i mislim i oni su izvođači. Pa, kažete te ja, Barbara. Da, zadovoljan sam, iskreno. Tek spremamo taj drugi deo i... Ovaj, eto, za moj prvenac, stvarno su komentari sjajni. Ipak, meni je to malo bilo strano, single je single i zahteva i manje obaveza i manje cimanja oko svega i manje promocije i da ne nabrajam sad album, već neka ozbiljnija priča. Je li ovo će gospodin... Može ovaj moj Aleksandra pita nešto? Ali isti ja postavim, pojasni, ali postavljam pitanje. Samo za nole, za nekoliko pitanja, pa onda vi nastavite slobodno. Ovo je za Pink. Posle patriotskih naleta, gdje su najtraženije takve pesme? Da li se nešto promenilo u posljednje vrijeme? Nije, apsolutno. Mislim da patriotizma nikad ne manjka, mislim da nam čak i fali. Ne može baš... Ne može, mislim, ja se trudim da to bude tako, bar kroz tu pesmu, da eto, promovišem taj patriotizam, ali mislim da nam fali toga i takako. Pa da li bi ti s njima još možda neku pesmu u tom? Pa trenutno ne razmišljam o tome, ali ako se nešto poklope neke kockice, zašto da ne, pogotovo... Lazarica je meni donela najveći uspjeh do sad u karijeri i to s ponosom govorim, tako da... Ali
Eto. U poslednje vreme puno složnih kolega na Primorju, svi su nekako, svi su se nekako međusobno podržavali, ali ima i onih koji ne mogu ni sami sebe da smisle kao ni drugi. Kako to komentarišeš? Pa ne znam, ja sad... Ja gledam malo svoje dvorište, iskreno da bude, mislim. To sad ko sebe ne može da podnese, on neka porazgovara sam sa sobom ili neka ovaj sagleda malo i život i karijeru, pa nek se postavi na realnu neku ovaj poziciju, onda će biti srećan. Ne treba lagati ni sebe ni drugi u životu, to ne donosi sreću, to samo donosi poraze i nezadovoljstvo. A da se kolege drže, vidio sam da je dosta kolega bili jedni kod drugih na nastupu i to mi je drago. I kod mene su bile neke moje kolege, tako da super, meni je drago zbog toga. Malo da se ovaj razbije ta neka monotonija. Pa ne, nego da se razbije ta priča da su kao svi pevači sujetni, ovo apsolutno nije tako. Nego ne možemo sad nas 50 svi da se družimo, to je nemoguće, mislim. Jednostavno svako ima neke svoje drage ljude, ali se većinom svi poštuju. A s kim bi ti popio kapu? Karleuša, Topalko? Sa oboje. Pa nema šta, što se kaže, jednim dubetom na desnolice, daj da vidimo mi to. Što si, su ti opustio, a? Ovaj, pa zašto da ne? Mislim, oni ne mogu da se poredi. Ovaj, ni... Dobro, evo, Edita ili Karleuša? Ajde, možemo i tako. I jedna i druga. Pa da, Karleušu poštujem prvo i kao nekoga koji je dugo na estradi i bila mi je u žiriju, u Zvezdama Granda i ovaj, uvek me podržavala, tako da, opet kažem, ja gledam svoje dvorište, to što neki ljudi ratuju po medijima, a mene te stvari ne interesuju, niti me zanimaju, niti me privlače, znači ja apsolutno nisam taj lik, nek svako radi šta mislio. Sa Editom, naravno, znam je dugo godina i mlada koleginica, sjajna. Mi smo onako u okej odnosima, tako da. Topalko mi je komšija, njega isto. Pa mislim, sad da mi kao tražiš da nekog biram, nisam ja taj. Nisi u tom fazonu uopšte, da. Dobro, ali dobro. Da, Juraš će pomiriti celu estradu. Da. Pa ljudi bre, volite se, pevajte, uživajte, pomozite ako možete nekom, mislim. Nije uopšte lako, nije uopšte teško biti normalan i ovaj... biti prijatelj, pomoć, to uopšte nije teško, samo ako hoćeš. Mnogo je teže biti loš čovjek, mislim. Pa daj njega da posvađamo sa nekim. Daj sad s nekim da ga posvađamo, znači. Daj da napravimo novi rad, da bude on, haos. Ne, on s ovim pitanjima može samo da ovaj, učvrsti moja prijateljstva, ne može da me... Care, ni sa kim nisu u lošim odnosima, ti si zapravo svim okej, okay, jel' Pa ko mene pošto imam, uzvraćam i duplo, i, eto. Odlično. To je lako. Jel te čeka gospođica ovama sad, ovaj, ispredine tu negdje u Separeo ili... Ko? Karleuša? Ostala mu Karleuša u glavi. Se, go, da. Ostala mu Karleuša u glavi, znači... Ne, tu je. Tu je u prvom redu, Aleksandra i ona pale skenere sad i... To je to. Okej, okay, to je to. To je to. Hvala.